prvo da vas pozdravim, Bog se javi. Ja sam Katarina Đunić, učestvujem po drugi put i moj motiv je samim tim što se na ovaj dan rodila jedna prelepa devojčica koja je čekala malo duže vreme da se rodi i u to njeno ime sam rekla da ću svake godine plivati za časni krst.